Olazite Micu. Da radiš, bar... Ne jebala, moj mater. Jedno sljedeće. Ti moje. Au je. Šta je? To se traži, to. Ovo je naš 7. klaša. Sličica. Slika, ništa. Ajde. Slika na život. Dobro je. Ja pijem, ja gotovo. Ajde. Ovo je jedno. Ajde, još jedna. Sale, popija. Svaka. Ja sam ovo popio. Ajde toči. Laže. Ja ne pijem više. Toči svi male. Ja neću. Male. Se ne ježi. Kontempliraju. Svima, brate. Ja ne pijem. Svi piju. Ja neću. Ej. A une ne bože.